sam Mega Knight i danas ćemo da radimo reakciju na Džibrosov novi pesmu. I danas sa nama će biti moj najbolji prijatelj i jako dobar Marko. Ajde da krenemo. Vreme, ja pustimo pesmu. Dobro je. Što bacio naočare? Gledaj naočare. Biti sada kada čuješ ovaj flow, kada čuješ ovaj show, nije kao prošli slow, nisi shvatila Ovo je nikada, možda odlično. nećete ni sada, ali ja igram igru dalje i ne tonem nikad mada, selektivno socijalno, uvijek znam šta hoću, guram samo svoj fazon, guram danju i noću. Kakvi specijalni efekti, ovo ne može ni. Da. Ja već živim, nisam neki freak, nisam negativac, ja sam omiljeni lik, u džepu nosi hrabrost, kad puca me hit, u glavi su mi nemiri, al srce mi je straight, od mene kad pravi neko morone, ja ga zgazim i skinem, govno se džorna, Šta je rekao, brate mili, odlično je ovo bilo što je rekao. ništa nije ravno, sve što kažeš i misliš je banalnost, jača strana tebi nije lojalnost, rimama što gađam to je brutalnost, neko je kralj, a nekome je kraj, pre nego što potoneš se ponos mi daj, pusti lažni osmeh, pusti lažni sjaj, vreme je da sve mu kažeš ćao, goodbye. To će spominje dosta, ovo vidi tu facu. A pogledaj gde je, vidite gde je gore na nekim terasama samo. Evo, prestala faca. Izvinite, samo da kažem da mi ne volimo Džibrosa, ali samo ovo malo su našalili, aj nastavi. Džibros je odličan youtuber. Da ne ispadnemo hejteri. Nema šta za njega, on je majstor, posjetite mu kanal. Da, i subujte se naravno. Meni ću utrnuti ruka. Da držim kameru. Kada nisam svoj, kao da mi nešto fali, ja nisam lik koji voli da se žali. Malo sam tražio i više sam davao, zbog toga sam uvek mirno spavao. Ako misliš da sam loš, ti sebe lažeš, samo nemoj da me diraš, možeš to da kažeš. Kada priče kruže, oko mene sve se vrti, dajte sebi oduska, ne budite škrti. Sve što mogu reći malo kasni, malo žu... Jaj, Nisam se bagujem. umorio, ali mi vreme malo curi, zato da se predam. Kada nisam se ni borio, sve što imam sad, da svojim rukama sam stvorio. Ovo je odlično, on baš dobro zna pre pesmu. Neko je kralj, a nekome je kraj, pre nego što potoneš svoj ponos mi daj. Ne pevaj. Pusti lažni osmeh, pusti lažni sjaj, vreme je da sve mu kažeš ćao, goodbye. Promeni drugu ruku. Puno lako. Gledaj ga što radi. Pogledaj. Vispao mu telefon, vidi. O, vidi stvarno, vidite. Vispao mu telefon. Nije se razbio. Evo, baci je naočare. Koji? Konj. Ne valja. Nije. Ne valja čovjek, ne valja, ne smije se baciti naočare. I to je to što se tiče ovog videa. Ćao, vidimo se u sljedećem. Ćao. Adios.